sam vaš kapetan Pedro, Bruno na Sizine, u ime Lučke kapetanije i posade broda što smo malo kasnili, ali mi ćemo da produžimo vožnju, tako da nećete ništa izgubiti. Ali za uzvrat ću vam ispričati jednu veliku priču o ovom mestu na kome se nalazimo. Mi se nalazimo na svetom mestu grada Beograda. Ovo ispred vas, to je mesto gde se uliva stvarno Sava u Dunav. Staro predanje kaže, ko uspe da odvoji dve reke jedne od druge, uspe će da odvoji vas od vaše želje. Znači, moći ćete da poželite svoju želju na ovom mestu koja se nikad ne može odvojiti od vas. Ali pazite, ima dva ograničenja. Prvo ograničenje je da ne smete poželiti nerealnu želju, da biste neurozu. Drugo ograničenje je da ne smete poželiti dve želje, jer kompletno ima se želje nikad nisu izgubile. Oni su uvijek izgubili.